Čuburač, Čuburač, konačno kod nas. Dobar dan, kako si? Dobar dan, evo super. Vreme nam je divno. Eto, tu smo u prelepom ambijentu. Šta se dešava kod tebe? Dugo mi smo tražili da obavimo neki intervju sa tobom, a tebe nema. Šta se dešava kod tebe? Pa svašta se dešava. Momentalno sam bio sam malo u Nemačkoj, malo u Engleskoj, malo u Americi. Evo, sad sam došao u Srbiju, sad sam u Beogradu. I eto tako, došao sam kući malo da budem ovde, ne idem odavde. Ostajem sada celo leto ovde. Da vidimo šta ćemo da radimo i kako ćemo dalje. Što se tiče posla, biznisa, realitija, planova, filmova što snimamo momentalno i tako. Da, ti si iz koje države? Iz Srbije, a koji pasoš koristiš? I ja sam engleski državljan. Pa došlo je, pa tako, kroz život. Mi smo ja sam inače Čuburac, sa Čubure. Mi smo emigrirali za Nemačku. Tamo nije išlo kako što treba, onda sam ja dobio tamo šup i onda sam otišao za Englesku i tamo sam uspeo da dođem do pasoša, do svega. I tamo sam studirao i postao sam arhitekta, završio sam Bachelor of Art. Imam master degree u Visual Architecture and Design. Od nas 1000 studenata u celom svetu koji radimo taj posao. Da, a kako, zašto ste pobegli iz Srbije? Pa da li ste imali težak život u Srbiji sa roditeljima, zato ste pobegli iz Srbije? Tako je, težak život, bilo je to 90-ih. Dobro. Tad je bilo teško svima, znači generalno je bilo teško u Srbiji. Nije bilo ono, kako ti objasnim, nije bilo poslova, plate i šta ja znam, pripreme za rat, pa onda je to bilo taj početak inflacija i svačega, znaš, i onda smo dosta trpili glad i svašta nešto. Bilo je teško. Da, bilo je teško. I kako je izgledalo te vreme 90. pre nego što da idete sa roditeljima? Kako vam je to izgledalo život? Da li ste imali da jedete? Da li ste imali? Kako je bilo taj život u tom vremenu? Zato što zanima ljude, redko ljudi pričaju o takvim stvarima, pa nama zanima kako je izgledalo to vreme. Pa vidi, ja sam bio mlad dečko u to vreme i naravno imao si želje da imaš lepe patike, lepu trenerku, da imaš dovoljno novca da izađeš da u bioskop ili bilo šta. To sve nije moglo da se radi, nije mogo svako. Nisi imao dovoljno para ni da jedeš bukvalno na dan, kamoli da obučeš neke dobre patike ili neku dobru majicu ili neke dobre cipele. Teško je bilo mnogo. Ljudi to žele da priznaju isto. Mnogo je teško bilo jer... Njima je sramota. Sramota, da. Ljudi se stide te nemaštije. Ali to nije stid, to je jedan period ove države koja je prelepa. Dobro. Koja je prelepa, koja daje... Koja je prelepa država, nema lepše države, ja sam prošao ceo svet, nema lepše države od Srbije. Generalno Jugoslavija je bila mnogo lepa kao Jugoslavija, pa kamoli Srbija sama. Tako da jeste, teško je bilo, mnogo je teško bilo, majka. Inače ti si upoznao Krstijan Golubović, kako je došlo do upoznavanja sa njim, jer on tada je bio jedan od najjačih kriminala na Balkanu, da kažem. Pa tako, on je bio, on je od malena bio onako vođa, naš grupa. Mi smo imali našu ekipu sa Čubure, gdje su bili dosta jakih momaka, poput njega. Dobro. I naravno onda se znalo ko je gde, ko je šta, razumeš? Ko je iz kog kraja, Beograd je u suštini mali grad naš. I u Beogradu se ljudi znaju. Koliko god to i ne izgleda tako, ljudi se znaju, poznaju se. I mi smo naravno Krstijana poznavali, on je bio fizički jedan od najjačih momaka u gradu. U to vreme. On je bio opasno disciplina za trening, nije pušio cigare, nije pio alkohol i tako te stvari. I to se znalo u kraju, ko je najjači, ko voli da udari, da cepne, da uradi neke poslove i tako dalje. On je bio jedan od najjačih momaka 90-ih ovde u gradu. I po tome isto da je stavljao kultove, pravio je modu, znaš, te trenerke, te lanci, te zajebancije i to sve od njega nastalo, iskreno da kažem. To je kasnije došlo
iz Amerike, da je to neko iz Amerike doneo, u stvari jeste. U Americi je to bilo popularno, ali tad nismo mi imali akces internetu, akces telefonima, mediji, da mi znamo šta tamo aktualno, šta nije. I tako da to je bila, to je bila ta to vreme i po tom vremenu smo i tako smo se i upoznali. Onda smo bili zajedno u Nišu u vaspitno-popravnom domu. Možda pa. I tamo sam ga tek upoznao pravilno, tu smo baš postali dobri drugari i tu smo se i organizovali za dalje. Onda Italija, Grčka, Francuska, Nemačka, Belgija. Onda smo prošli celu Evropu. Inače, pričalo se da ti si uspešan čovek sa biznesom i posao neke stvari. Kako je došlo iz Engleske da idete da živite u Americi? Pa, došlo je kroz to da moja čerka je student Oxforda. U Engleskoj i ona je dobila scholarship u još mnogo bolji fakultet. Scholarship je stipendija, da. Scholarship je kad si dobar student i onda dobiješ stipendiju koja je više vredi. I ona je to dobila za New York. I zbog nje sam ja onda celu firmu preneo u New York. Sve sam odneo tamo i tamo sam počeo da radim. Da bi bio uz nju, jer ja sam samostalan, samohranitni otac, kako se to kaže? Ja čuvam svoju ćerku sam i tako da moram da se brinem za nju i ne bi ja dozvolio da mi ona studira u nekoj drugoj državi da ja nisam blizu, znaš. I onda jako brzo ste uspeli tamo. Da. Teške periode, ne. Se prilagođavate, srpsozovo već znate jezik i engleskoj, to je kao Amerika. Da, isto je nije bilo toliko teško. Da. A koji biznes tačno? Vi ste glumac? Ne, ja radim, da, radim kao glumac. Radim kao glumac za produkcijnu kuću u Manhattanu. Dobro. I radim kao glumac za National Theatre of London, Cats. I takođe ovde sada radim u Beogradu kao glumac. Imate neki projekat ovde u Beogradu? Da, momentalno snimamo dokumentarni film o Draganu Nikoliću koji se zove Šetanje kroz park. I to smo završili zadnji kadar. Čekamo još sad da se to edituje i najverovatnije pred Novu godinu će biti gledaoci svi da može da gledate. To će biti najverovatnije na Netflixu. Inače, to pitam zato što volim da pričam sa ljudima koji imate toliko iskustva od života i neke ljudi koji pričaju samo bez veze ljudi ulaze u realitiju, a mi sada 7 minuta već čujemo neku priču koja ne. Je baš dobru priču i neko može da nauči nešto i da vidi kako ste počeli, da niste imali sve, ali od nula vi ste napravili sve. Tako je, ja sam počeo sa nulom. Mi smo bukvalno, kad sam došao u Englesku, ja sam došao tamo, bio sam kod neke tetke moje u Londonu, ona je živjela u nekom East London, u najgorem ćošku u Londona, tamo katastrofa. Kriminala, svega, droge, svega, katastrofa. I onda sam, kroz sreću, malo kroz život i kroz, moram da se pohvalim, kroz izgled svoj upoznao prave ljude i onda sam dobio već ponude za neke dobre poslove. Radio sam u dobrim diskotekama, na barovima, vamo tamo, upoznao sam lepu devojku, s njom sam napravio dete, imam ćerku. Imate samo ćerku? Tako, jednu ćerkicu imam. I i onda je počeo život totalno drugačije, onda sam hteo nešto ozbiljno da radim. Otišao sam na fakultet, gledao sam šta ima, šta mene interesuje, šta bi ja mogao. Ja sam inače bio veoma inteligentan što se tiče jezika, pričam 5 jezika. Wow, svakom čast. I onda sam rešio da studiram arhitekturu, jer to mi je bio i kao dečiji san i tako, i tamo sam to uspeo. Završio sam fakultet, jedan od malo boljih, imao sam sreće, dobio sam isto scholarship i onda sam krenuo život drugačijim sistemom. Najvažnije mi je bilo da, moram da kažem iskreno, da sam tu stranu kriminala i svega ostavio sa strane dugo vremena i živim jedan normalan život, jedan dobar život, kvalitetan, moram da kažem iskreno, i hvala Bogu dragom da je tako, jer znam da cenim neke stvari koje drugi ljudi ne znaju da cene. Što se tiče familije, što se tiče morala, što ima imam, znam kad nemaš i znam da cenim kad imaš.
I tako da, eto, to je, ja mislim, jedan veliki bonus što se tiče u životu, što se tiče života, generalno života. Ali svaka vam čas, ovo je baš za pohvalu i svaka vam čas što ste uspili toliko jezika da ne hvala. Jer ljudi misle da ljudi koji ulazi u realitu spali su sa Marsa, da su nebitne ljudi. Ma jo. Pa nije. Pre nego što da krenemo te teme iz reality i tako dalje, ja želim da te pitam, da li tvoja čerka ima želju da se vrati ovde da živi? Da li ti ćeš da se preseliš konačno ovde? Imaš dva pitanja od jedne. Pa vidi, moja čerka voli Srbiju i ja volim Srbiju. Ja imam ovde, preko majke moje, imam neko imanje, imam kuću i tako neke stvari. To je sve preko moje majke, naravno, pošto majka mi je Beograđanka. Dobro. Sa Čubure. I na jednog dana ja mislim da ću ovde da ostanem. Ja sam ovde već otvorio firmu, radim 3D Max arhitekturu, vizualnu arhitekturu radim ovde u Srbiji i lepo nam ide. Završi čerka fakultet, ja mislim da ćemo da budemo u Beogradu, jer ja se nadam narednih godina ovde će ekonomija da bude mnogo jača nego bilo gde u svetu. Jeste, to jeste. Ja se u to... Sad se nametne pitanje, kakav si ti čovek koji je prošao sa vašta u uspešan, ti si se nalazio u Rijali? Pa... slučajnost, da ti kažem iskreno. Upoznao sam nekog ko mi je to predložio. I... ja sam šta da kažem... razmišljam, rekao, ajde da vidim kako je to. Nije zadruga, ja sam mislio to je elita. Promenilo se ime. Promenilo se ime, ali ljudi su nisam toliko. Vidi, ja generalno te ljude u eliti neću da kaljam. Oni su se iskaljali sami. Sami, da. Što se tiče svih tih ljudi tamo, ja sam u mesec dana svima rekao ko je kakav. I ja mislim da gledaoci se slažu s time da sam pogodio 90% karakteristike svih elitara koji su unutra u 28 dana koliko sam ja bio tamo. Što se tiče elitne produkcije koja vodi taj kanal, oni su naravno hteli najbolje. Dobro. I na neki način cenim njihov rad, a na neki način moram da kažem da su promašili neke, što se mene lično tiče. Da su promašili stvari što vama tiče. Tako je, što se tiče elitara. Skup ljudi koji je tamo skupljen, je skupljen da se napravi buka, da se napravi haos, da bude neka aktualna znači tema. Znači da su skupili loši ljudi. Tako je. Skupili su loš odabir. Pa, nisu oni generalno loši kao ljudi, možda u singla, kad ih ovako pojedinačno staviš, ali kad ih staviš u grupu sa nekim kao ja, koji je prošao ceo svet i neko ko nije izašao iz Miladinovca, razumeš, ne možemo mi da se razumemo. Neko ko ostavi svoju decu, ne vidi ih po tri, ne plaće alimentaciju, ne vidi, tako je. Znači, ne interesuje apsolutno dete ili porodicu, apsolutno, ništa god. Tako je. Pređe svoju mamu, čerku, sve živo. Znači, i staviš onda jednog ko se bori 17 godina sam za svoju čerku. To je ono, apsolut, što kažu Francuzi, merde. Razumeš? Da. Šta drugo kažu? To je to. Pa to je to. A da li Čuburač tebi je koštalo što si bio iskren, što si krenuo da pokvariš, da kažem, projekat, što se zove elite, da otvoriš ljudima oči, kakvi su ti ljudi, za mesec dana ti si previše pričao za te ljude i onda oni su videli da reality može da se prekine nakon mesec dva zbog tebe i onda su krenuli namerno da šalju ljudi da te provociraju, da te vređaju nisko. Tako da biti, kada reaguješ fizički, da tako, tako je. Ja sam totalno sam siguran da je tu bila priča jače sile. Meni je žao što moram to da kažem. Ja mnogo cenim gospodina Željka Mitrovića i naravno i Pink televiziju, sve to volim i cenim i sve to okej. Ali ja mislim da je tu bila priča, zato što sam ja mnogo otvarao njihove priče i skidao i maske, bukvalno
u sekundi ovako. To se dokazalo. Lopovluk, krađe, dvoličnost, nema prijateljstva i tako te stvari. Ja sam to sve unapred rekao i to se sve sada kroz ovih 6-7 meseci dokazalo, videlo se. I tako da žao mi je nekih stvari, žao mi je naravno Janjušovog brata koji se ubio, žao mi je toga, žao mi je Kačavendine majke koja je pominula u međuvremenu i tako nekih stvari. Volio bi da sam tamo, da ljudima i dalje dokazujem da sam to što jesam. Ja sam nacionalan čovjek. Ja sam what you see, what you get. Šta vidiš, to dobiješ. Nema tu cile mile. U početku si bio jako simpatičan i zabavan, nego taj format reality sa tim ljudima koji, ja sam njima rekao na televiziji kad sam gostovao u redu, rekao sam lepo, ljudi tamo nisu shvatili tačno šta je reality. Oni misle da reality da treba da se vređa mame, dete, sve živo, da se ponaša bahato, bezobrazni. Oni uopšte nisu kapirali da u reality možeš da ostvariš neko imeđe, neko ime i sutra da ti ide na bolje. Da li zbog toga tebi je koštalo apsolutno tvoje učešće? Da su bili neke kvalitetni ljudi koji znaju vrednosti šta je život i tako dalje, ti bi ostao možda do kraja. Da li tebi je to koštalo? Jeste. Iskreno da ti kažem, prvo što me koštalo je financijski, dosta me je koštalo. Znači da si bio jedan od najplaćenijih. Da, to je jedna stvar. Druga stvar, koštalo me i mentalno, kad sam izašao odatle, mnogo sam loše spavao, imao sam jake tegobe psihičke, jer čovjek je me na najgore uvredio, zato sam tako reagovao. Inače sam ga 15 dana pustio da me provocira i da mi kvari koncept realitija, ali ko što kažem, koštalo me, ali sad moram da kažem iskreno i na drugu stranu, zahvalan sam što sam izašao tako brzo, jer da sam ostao duže, koštalo bi me mnogo više. Znači, tako da, zahvalan sam što sam izašao tako brzo, zahvalan sam i što nema tužbe, što nema prijava, što nema nikakvi... Ne, ništa. Pa ja sam Vidimo da putuješ, da ulaziš, da izlaziš. Da, ja sam, to se videlo, to su ljudi znali, mislim ja i... Pink cene, to sve što apsolutno. Bili, mesec dana si dao mnogo nego ljude koji su tamo fiku se osjetili. Tako je. Ja sam dosta pokazao tamo i dosta sam ljudima pokazao čemu se radi i kako se radi. Stvar je u tome što ja sam reagovao na samoodbrani. On je mene povukao za jaknu. On je mene povukao za jaknu i ja sam tad tek reagovao. Ali nebitno, da. Ipak ja sam pričao o njemu na redu, kažem da čovjek nije čovjek, kako god da ćemo i on i ja da zarađujemo ili šta zarađujemo, ali brate, čovjek koji vređa nisko žene, svoju devojku vređa i... Ma o njemu nemam komentara, nema, to je... To nemamo šta da kažemo. Nema tu šta da se pričamo, pričamo generalno, da. Takav si ti čovjek, ja poznajem da si zabavan glumac, možeš da praviš i fore, nasmeje se, lepo se slikaš kao što vide ovde na kameru, kao što kad snimamo. Imaš priču iza sebe, tako da ti nisi isti kao taj isti čovjek koji na takav način se ponaša. Nažalost, takvi ljudi, idioti, ostaju do kraja. Tako je. To je život, da kažem. Da. Sada se na me... Kako ti vidiš sada elitu? Pa ja je gledam, ti kažem gledam kako se oni bore, muče za neke plasmane, kako im padaju te maske čovečanske i tako dalje. Meni je to odvratno, da ti kažem pravno. Taj njihov lopovluk, mislim, ja im gledam isto i kako nose moju garderobu. Da, sve su ukrali, da, patike, sve. Patike, trenerke, mislim, to je glupost, ali ajde. Eto, da navedemo, neka uzmu, neka im je to na sreću. Samo što, eto, žao mi ih je, znaš, žao mi ih je kao ljude. Mislim, nije to neka slava, mislim, kad, vidi, znaš šta kažu, znaš, education, znači kad neko završi fakultet, tebi može sve čovjek da uzme u životu. Da, ali to što imaš u glavi ne može, razumeš? E, to je to što, ja kažem, oni su mene ubacili u elitu, zato što sam jedini akademičar koji je ušao unutra poput slobe političara,
kome i Požgaja, koji su veoma interesantni ljudi, mnogo dobri ljudi. Samo Požga nije mogao da se snalazi, pričali smo s u intervju, valjda sam pratio. Nije Požga za taj, mislim... Taj format njemu isto nije odgovaralo. Nije pasao, ne, da. Previše inteligentan i normalan čovek. Tako je. Vidimo sa svojom ženom, tako je. Tako je. Ajde, nastavi. On je, ovaj, mislim, postojali su tamo kvalitetni ljudi, ja moram da kažem, on je jedan od kvalitetnijih ljudi koje sam ja tamo upoznao i s kime se ja i dalje družim i privatno. On je bio jedan od najboljih reality igrački. Kad ja sam imao priliku da budem sa njim 20 meseci zajedno, baš znao njegove kvalitete i ostalo, zna da priča, ima šta da kaže, zna da komentariše, baš tako. Ali nažalost tamo nema izolacije, su ljudi, odmah ti vređao nisko. Da, da. I to što nije mogao, izašao je. A njega generalno je najviše mučilo, ja mislim, bar kako sam ga ja upoznao tamo, generalno ga je mučila ta nehigijena negativna i negativna energija. To je stvarno mnogo negativne energije, mislim, ne mogu da ti opišem. Ali jebi ga, eto, to je to. Što se tiče budućnosti, drago mi je da sam dobio ulogu Dragana Nikolića. Drago mi je da mogu da... Kako vidiš Šana, primjer? Ma to je budala, to je klasična budala. Ja tog čoveka, mislim, šta da vidim u njemu, mislim, pazi, opasan glumac, to bez daljega, zna da odigra priču da je on žrtva nečega, ali njemu to ne... ja sam njemu skinuo masku prvog momenta kad je ušao, on je pričao kako je došao da pokaže nekome kako je on dobar čovek, on je Vanji hteo da pokaže kako je on dobar čovek, nije on došao da se zaljubi, nego je došao da tu vezu koju je imao zadrži, da spasi. A ja sam mu rekao da je to laž, jer ja sam znao zašto je on došao. Ja sam znao da je on došao jednostavno pobegne od te priče jer nije uspeo taj brak. Taj brak nije uspeo zato što on... Kako ti je vesim? On nije muškarac. Molim? Da li je lud? Da li njemu treba stručni pomoć? Vidi, ja ti kažem nešto. Amadeus je bio lud. Mozart je bio lud. Znaš, svi ti artisti su na neki način ludi, ali on je namazan. On je ulično vaspitan. On nije lud, on je namazan, kvarno namazan. Znaš, on je kvaran čovek. Lud čovek ne mora da... Znači je loš čovek. Loš čovek, da, loš čovek. Ali problem je to što Tamara TikTok juče mi je rekla da Ša je svestan, da mi ona njega ne voli, opšte napolju neće biti ništa između nje, ali nastavi tu vezu. To se pokaže ono što sada ti kažeš, da je kvar čovek, da je namazan. Tako je. Ja hoće da gura tu priču da bi imao nešto za rijeku. Do kraja, tako pa je. Do kraja, pa na kraju šta bude, bude. Tako je. E, stvari u tome, pričamo realno, ja ne znam da li ti smeš to ovo da... Jesi ti vidio kako stane sa vjebem, druže? U maju. Da, bre. Dečko mašina, bre, si lud. Pa gde on može mi onu da na takav da način zadovolji? Priča su tamo 100 godina, 100 meseci, ali mislim, nemaju odnos. Mislim, pa da... Volite da nemate odnos. Pa to ti pričam. Znači, nećemo pričati o gluposti, dečko mašina, bre. Kampf mašina, ja ga volim, ja Stanislava obožavam. On je meni najsimpatičniji dečko tamo. Ja njega znam i privatno. Dobro. Znaš, tako da on je momčina. Ne može on da se stavi u tu ligu što se tiče tih stvari. E sada, on tamo da se izblamira nešto ispro ćebeta, malo da prcne, to njemu ne ide u prilog. On hoće da ostane taj veliki šao, ne može, on je pao. On je ove godine toliko sebe ukopao da to ne mogu da ti opišem. Pa i to smo rekli, da li on je opšte svestan da može da izađe iz te zadruge, pa posle da ide na ulicu, svi znaju ko je šta, urla, svuda eto na prežama, tako da ima, ne znam kako on to razmišlja, šta ma će da... Ma gde će on? On će, on na čuburi prvo... Prvo na čuburi neće smeti da se pojavi posle ovog svega što je uradio, to mu je već rečeno. Njegov burazir Kiza je mnogo dobar dečko, ja Kizu znam, njegovog rođenog brata, mnogo dobar dečko, on je baš domaćin, pravi momak. Ali ovo je kreteno, ovo je budala. A da li mi ona voli Stanislava? Da, obožava ga. To rekla isto, da, juče da. I ja tako isto delim. Pa ona je na početku reality je rekla, ja sam u mnogo dobroj vezi. Ja imam opasno dobrog frajera,
Ja ga volim, on je dobar dečko, sve najlepše o njemu pričala. E, kad je majka došla i kad je ovaj već ušao unutra, ša, on je nju odmah iz starta počeo da manipuliše. Da. Znaš? Jer je mlada i tako. Neiskusno. Zamisli, on je čovjek, duplo tata može da je bude. Pa zamisli da je ona njegova ćerka. I ona sa 22, da je sa 18 rodila dete, on bi bio... Duplo tata. On bi bio duplo tata, on bi bio deda, razumeš? Mislim. A ta, mislim, ona je već htjela da završi tu vezu sa njim. Odavno. I svaki dan je ljubio za njom, gušio je. Znaš šta je problem? Reću ti šta je problem. Ti ne možeš tamo da se otarasiš. Da, nemaš gde da bežiš. Nemaš gde da bežiš. Ja tu devojku cenim, poštujem, ona je mnogo dobra devojka. Da. Vidi, ona je zadržala svoj obraz. Nema seksa. Razumeš šta ti govorim? Ona je zadržala svoj obraz. I sad se odljubila, već neće ni biti to više. Ma nema ni ljubavi, nema ništa tu, to glupost. Ona sad samo, ona igra sada istu igru kao i on. Tako je. Ajmo do kraja, pa... Šta bude, bude. Bukvalno, bukvalno. Što se tiče Mione, ona je iz početka bila uvek, moram da ti kažem, pedantna. Jeste ona fina, jeste on ima neke malo probleme sa kožom i zato se i šminka ujutro odmah. Ali što se tiče pedantnosti, ona je možda jedna od najpedantnijih devojaka tamo u Zadru. Bilo je tamo pedantnijih devojaka od nje. Irina je najpedantnija devojka koja je svaki dan visela u kupatilu po dva sata, razumeš? A prvo očisti kupatilo, pa posle se kupa, mislim. Ono kupatilo je katastrofa tamo. Da. Janjuš je plakao. Janjuš je plakao. Da li Janjuš se zaljubio u Aneli? Šta se dešava tu u toj vezi, u toj guži? Vidi. Aneli je devojka lakog morala. Ja to mogu da tvrdim, jer ja znam Aneli od kad je imala 15 godina. Aneli je iz Dubrovnika, mi smo se viđali i znamo se. Znamo se veoma dobro. Ja nisam to teo tamo da ofiram i nisam teo to da pričam. Kroz jednu priliku smo mi razgovarali o tome. Što se tiče Aneli, Aneli je htela, Aneli želi da bude Stanija. Da. I Aneli, šta god bude zaradila iz realitija, to će dobiti Janjuš. Jer Janjuš je tu da održava financijsku moć igrača, on može da te drži u realitiju ili da te izbace napolje. Takođe i Lepi Mića, takođe i Đedović. Znači, to su igrači koji može da drže igrače. Eto, tome se tu radi. A ta njegova patetika što on igra i to, pazi, Janjuš ne da je namazan, nego je pokeraš. Nikad nećeš da mu vidiš tačno šta misli i kako misli. A da li tu vezu će, ta veza će opstati uopšte? Nikako. Zato što poznajem ja i Jasmina. Jasmin je mnogo dobar dečko. Ja sa njim sarađujem, radim sa njim. On je veliki investor. On radi opasne projekte i crtam za njega. Crtam projekte, radim 3D Max animacije za njegove zgrade. On će nju brzo da vrati jer on veruje u te moralne stvari da treba da bude žena sa detetom, da nema tu ovo ono. A Janjuš nije taj čovek za takve veze. Znaš, nije Janjuš čovek koji može da izdrži u kući, da ode da kupi, da vodi dete, kao ti što vodiš tvog sina na zezanja, na ovo, na ono, nije to, nije, znaš, tako. Nije takav čovjek, nije takav. Da kažemo poslednje pitanje, Stanislav je pokazao nešto što mnogi normalni ljudi su pokazali u realitiju u jednom momentu i ja sam to pokazao kad sam bio učesnik, e to je da izlazi, pričao je na samo negde, znate kako kamera snima, ljudi su to snimili, kaži ličnu kartu da ide. Kako je došlo do toga, Janjuš, Stanislav sada hoće da ide? Šta čovek je doživeo, šta čovek je kapirao i zbog čega takav lik koji je već MMA borac, koji nije lako, prošao svašta u životu, a kaže Maji da kažem ličnu kartu pa da ide? Da, sad ću ti reći zašto. On je
video da taj reality, on tu ne može da opstane. Samo sa Majom, kao igrača, ne može da opstane. Maja može da te drži u realitiju kroz to šta joj daje, ali nije to to. On je ušao u reality da kaže ša, sad se skloni, ovo je moja devojka. Ona nije reagovala na to na vreme. I on je malo razočaran po mome što to nije uspeo, mada zna da se vole. Oni se vole. Miona i Stanislav se vole. To ja znam, to se vidi. Ali on je eto došao da njoj malo na inat, da joj pokaže da on nije bez, da i on može da uđe tu i da napravi haos. I ja mislim da je njemu dosta tog realitija i Lepi Mića zna da te šikanira opasno, a on se suprotstavio Lepo Mići. I tako da nema tu više podrške za njega. Znaš, moram da ti kažem iskreno, Lepi Mića je isto neki čovek koji dobija informacije od napolje. Mi to znamo. Lepi Mića je produkcija čovek. I ovaj, Lepi Mića može da te drži u realitiju kog boga i da te spusti kog ovno. Znači, to je Lepi Mić. Ja bih shvatio, Stanislav, šta krene sada da gubi, pošto kada je ušao, ljudi su ga drižili kao malo vode na dlanu. Tako je. I njemu je to bilo prijatno da ljudi ga cene, da ljudi ga poštuju, kao što on je van, ima svoje nešto što je napravio. Da li je sada shvatio da je krenulo vreme što ljudi su krenuli da ga vređaju, da pričaju svašta? Tako je. Izgubi samopoštovane, izgubi poštovane prema tako ljudima je. Koji su bili koji su napolju, koji da. Ga gledaju. Da, da. E pa to je bio moj najveći problem. To je također bio moj najveći problem. Meni je najveći problem bio to vređanje. Ja napolju nikog ne vređam. Niko te ne vređa. Niko me ne vređa. Svi te cene pošto. Tako je. Tako je. I sad on, naravno, i on razmišlja sigurno u ovom momentu. Evo te, sad me ovaj Uroš me, razumeš, proziva, mislim, napolju. Život ne bi ni... Ne bi ni, ma ni vodu ne bi popili, razumeš. Nisu ko ja i ti ovako, razumeš, drugari da pričaju da ovo, da ono. Ne može to, to ne može, ne paše. I to je, ja mislim da si tu u pravu, totalno. Ja mislim da si ti to dobro video. Vređa njemu inteligenciju. Vređa mu inteligenciju, istina je. Ja mislim da mu to vređa inteligenciju i da mu to ne ide u prilog. Da bude tamo. Da. I video je i sad se povlači polako, ali teško će da izađe. Napravit će mu haos neki pa će onda da izađe. Ja se bojim da ne prebije ša. Da, a da ne prebije ša, sumnja se ili šuškaje se da je dobio pare unapred, pre nego što da ulazi. To što je dobro za njega može da beži za Hrvatsku. Svakako čovek je shvatio šta je i kako, sad je vreme da ljudi ga ispuste kao što su ga podigli. Tako i njemu vređe inteligenciju. Moguće. Hoće da ide kući. Moguće. To za njega je gotova, vrijali. Tako je, moguće, jer ja znam da se novac dobija unapred, ali ovaj, moguće je, ja mislim da je tako, ali nije novac njemu problem, da ti kažem iskreno. On, što se tiče novca, on je dečko dobro stojeći. Kažu da on tamo ima sve, Gost. I to što je za pohvalu za televiziju Pink, poštuju strance i vi koji ste došli iz Engleske, iz Hrvatske, ne, poštuju. Svuda. Tako da poštuju. Poštuju strance, poštuju, to je istina. Ne, jeste, to je, ja mislim da je on dobio dosta unapred, ima dobri, dobar, da je dobio sve unapred. Ima mnogo dobar, da, mnogo dobar ugovor, to je mnogo važno. Kad uđeš u reality, ugovor je najvažnije, to za gledaoce ko želi da uđe. Ali moram da vam kažem iskreno, nije on za taj tip čoveka za reality, imaš tu pravo totalno. To je njemu... Pogotovo sada čarka je pisala nešto da. I njemu sada krene da radi mozak. Tako je. Šta radiš i tako dalje. Tako je. Ste debili, da kažemo, ja ne mogu... Jeste, debili, da. Ljudi koji krenu sada nisko da ga vređaju, bukvalno. Ali
u stvaran život, ovako, ni kafu, ne bi se streli. Ni sok ne bi popili, ni sok ne bi popili, tako je. Hvala vam puno. Ništa, hvala svima. Mi smo rešetali sve, 30 minuta ili više smo radili intervju. Meni je bilo drago baš da razgovaram, da vidimo i zato smo tebi tražili 100 puta da dolaziš kod nas kao gost. Hvala. Puno. Meni je drago da sam bio gost na tvom kanalu. Želeo bih da pohvalim sve tvoje emisije. Hvala. Meni se mnogo sviđa kako radiš. Ti si jedan čovjek koji je mnogo inteligentan i mnogo lepe stvari radi. I svim tvojim gledalcima želim lep dan, ugodno vreme u životu i jednu stvar. Živite kao da je posljednji dan. Hvala ti puno, zato ćemo da vas...